Ova emisija posvećena je najtalentovanijim mladim sportistima. Kako me zovu Fića Torres, jel? Zbog Torresa. Kažu da ličim na njega, pa zato možda, eto. Ja ga najviše volim, iskreno, on mi je idol. Kao i vi i ja, jedva čekam da nešto više saznam o njemu. Filip Janković, momak u kojem ćemo, verujem, dosta slušati u ovoj drugoj deceniji 21. veka. Ljudi koji prate omladinsku školu Crvene zvezde su znali za mene i ljudi koji su upućeni u fudbal u Srbiji. A posle te utakmice se desilo to da su bukvalno cela Srbija, mislim, pošto je to bila jedna od važnijih utakmica Crvene zvezde ove sezone, da je cela Srbija saznala za mene i da je nastala, eto, jedna euforija tako oko mene. I onda ljudi me prepoznaju na ulici, čestitaju mi, govore mi da ću biti veliki fudbaler i sve, na primjer, to se promenilo. Pa hoćeš li biti veliki fudbaler? Ah, pa ne znam, još moram još mnogo, mnogo da radim. Ovo je tek početak, mali početak da bi postao veliki fudbaler. Godi li slava? A godi, naravno, ali moram ostati čvrst na zemlji, ja mislim da za sad ostajem. Tako da, ali sve u svemu je mnogo lepo kad te ljudi vole, kad te slave, eto, bukvalno, mnogo je to lepo, ali stojim čvrsto na zemlji. I sada držiš jedan rekord u Crvenoj zvezdi, a to je? Da, držim rekord da sam debitao kao drugi najmlađi fudbaler Crvene zvezde. Prestigao sam za jedan dan jednog velikog Dejana Stankovića, što je za mene ogromna čast, zaista, i zaista nisam mogu da verujem kad su mi rekli, eto. Deki je nazvao klub i čestitao. Čestitao pre svega klubu na što su izveli jednog dečaka iz omladinske škole, a posle i meni što sam debitovao. I rekao je da želi da bude 18. za dve godine da bude 18. na tom spisku, jer toliko veliki čovjek i dobar da eto, tim gestom je pokazao stvari koliki je fudbaler. Tebe je trener Prosinečki pripremio za tu utakmicu, ti si znao da ćeš igrati? Da, jeste. Vodio me na pripreme pre toga. Na pripreme pred sezonu i trenirao sam sa timom jedno mjesec i po dana. Pripremali smo se, radili smo, ušao sam u stil igre Roberta Prosinečkog. Sve sam ja tu bio pripremljen. Rekao mi je pre utakmice da bi trebalo da zaigram i dao mi je šansu i nadam se da sam opravdao tih 30 minuta koliko sam igrao. Jesi li mogao da spavaš noć pre toga? Nije bilo svejedno. Ali više sam se koncentrisao na to kako ću odigrati utakmicu kada uđem nego na te sporedne stvari, da li će biti treme, da li neće biti i sve to. Znači, najviše sam se koncentrisao na utakmicu, više sam o tome razmišljao nego o sporednim stvarima. I kada si istrčao na teren? A, taj osjećaj ne može da se opiše. Znači, sva ovaj rad do sada i sve što sam radio se eto isplatilo tim jednim korakom, bukvalno kad sam ušao, tako da to je, ne može rečima da se opiše prosto. Koliko do juče ti si pored out linije prvotimcima vraćao lopte? Skupljao lopte, da. I sve se promenilo za, eto, nepunih 6 mjeseci. 4 mjeseca. Za 4 mjeseca su moji drugari skupljali meni lopte, bukvalno, eto. A do pre 4 mjeseca sam ja prvotimcima skupljao. I šta ti oni kažu? Jesu te bodrili svi? Jesu, čestitali su mi svi. I bodrili su i navijali su svi za mene, znači svaka im čast. Imaš nekoliko nadimaka. Koji ti je najdraži? Koji mi je najdraži? Pa, kako me zovu Fića Torres, jel? Da. Zbog Torresa. Kažu da ličim na njega, pa zato možda, eto. Ja ga najviše volim, iskreno, on mi je idol. Tako da, ono, eto, neka mi to bude najdraži. Imaš dosta sličnosti sa nekim igračima koji su ranije igrali u Crvenoj zvezdi. Jeste. Pre svega, prezime Janković. Janković, da. Znaš li ko je bio Cole Janković? Da, naravno da znam, veliki ja si fudbaler Crvene zvezde. I svi me porede ono, sa Coletom Jankovićem i svi misle da sam mu sin. Tako da, ali nemam veze zaista sa Coletom Jankovićem. Znači, ja sam jedini Filip Janković. Tako da... Po liku podsjećaš na Dušana Bastu, kažu. Da, kažu i to isto zbog kose. Zbog frizure, ne znam zaista, to je isto neki moj stil, sve je to moje što ja želim da imam i tu, ta frizura i sve to. Eto, igrom slučaja se desilo da imam istu frizuru kao Basta, tako da. A stil igre podsjeća na? Ja bih rekao na Roberta Prosinečkog. Nisam imao prilike da ga gledam jer nisam bio još rođen dok je on bio u najboljoj formi, ali su mi pričali, gledao sam snimke neke, tako da mislim da možda
podsjećam na... Ne, jedan deo igre moj podsjeća na njegov, kad je igrao za Crvenu zvezdu. Ti nekako ideš u korak ili dva, tri koraka ispred svoje generacije. Naime, bio si Vukovac u osnovnoj školi, sada si čak četvrta godina u gimnaziji. A kako to sa 16 godina si već četvrti razred? Da, eto, pomenuli ste da sam ispred generacije. Dve godine sam ispred generacije. Ja sam sad četvrti razred, moja generacija je drugi razred gimnazije. To je zato što sam krenuo sa 6 godina u školu, to je jedna godina ranije, i završio sam 7. i 8. za jednu godinu. To je kao da se doda još jedna godina. To su u stvari dve godine ispred, tako da sam sad četvrti razred. Gimnazije bio sam Vukovac u osnovnoj, kao što ste pomenuli. Kako to možeš? Vrhunski sportiška. Pa kad imate dobar raspored, dobar plan, kada jednostavno mislite o sebi i kada rasporedite svoj život, sve može da se stigne. I naravno nećeš ostati na gimnaziji? Naravno, ne, planiram da završim fakultet. Hoće li to moći? Pa ja mislim da će moći. Ako sam mogao do sad i ovo, mogu sigurno i fakultet. I šta ti je još želja? Želja da zaigram u nekom evropskom, naravno velikom klubu, da zaigram za reprezentaciju Srbije, da ima mnogo želja, ali eto, neka to budu dve najveće. Mi ti želimo svu sreću i nadamo se da ćemo za par godina napraviti emisiju za jednim sjajnim evropskim klubom. I ja se nadam, hvala vam.